Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jednu temu koja se desila 2019. godine u decembru mesecu. A zašto je ova priča važna? Ova priča je važna da biste na vreme prepoznali da li vaš bivši partner planira da vas ubije. U ovom slučaju nastradala je jedna divna, prelepa devojka koja je imala svega 25 godina i zvala se Dušanka J. Dušanka J je rođena 1994. godine u Crnoj Gori i sa porodicom je živela u Herceg Novom. Živela je sa mamom, tatom i sa sestrom. Tu u Herceg Novom je još kao mala devojčica pokazivala neka interesovanja za sportove sa loptom. I ona je počela od malih nogu da se bavi odbojkom. I bila je jako uspešna u tome. Bila je u vrtiću kada je prvi put počela da igra odbojku. I to je najviše volela preko leta da igra odbojku na pesku. Ona je stasavala u jednu veoma lepu devojčicu. Krenula je u osnovnu školu koju je završavala u Herceg Novom gde je i živela. I za vreme tog školskog odrastanja i dok je završavala osnovnu školu, ona se aktivno i bavila igranjem odbojke. Igrala je za školski tim. Sva deca su je obožavala u školi. Dušanka je bila devojčica koju su voleli i nastavnici i učenici iz njenog razreda. I ona je volela sa svim tim devojčicama i dečacima da podeli sve ono što ima. Takođe je obožavala i svoju sestru, volela je i svoju mamu i tatu. Posebno je bila miljenica svom ocu. On se nadao da će Dušanka jednog dana kada odraste da završi fakultet i da se zaposli u nekoj firmi i da bude žena od ugleda. Sada, sve je to tako i išlo tim tokom kako su roditelji zamišljali. Dušanka je završila osnovnu školu, kreće i u srednju. Tu u srednjoj školi imala je svega 15 godina kada se zagledala u jednog dečaka koji joj se dopao zato što je bio poznati vaterpolista u Herceg Novom. Bio je stariji od nje 3 godine i zvao se Dejan D. Dejan D je onako bio jedan mangupčić. Najbolje ga je tako opisati. Ne samo što je bio lepuškas, nego je bio onako pravi vragolan. I sve devojke su ga jurile iz škole. I sada on je onako hteo da upeca najlepšu. I jednog dana, dok je šetao sa društvom, tamo tom Novljanskom plažom, on je primetio jednu devojku koja je igrala odbojku na pesku sa tim svojim timom i dopala mu se, znači jedna visoka, lepuškasta devojčica i on se zagledao u nju. Tu je palo i upoznavanje između Dušanke i Dejana. Naravno, posle toga su oni izlazili u grad, šetali i bili su prelep par. Dušanka je bila presrećna i bila je zaljubljena u Dejana, a pretpostavljam i Dejan u nju. Međutim, Dušanka je tada bila jako mlada i nije ona skapirala da njen dečko, zapravo njena simpatija, ima jedan opasan porok. A taj porok se zove kocka. Dejan ne samo da je bio poznati vaterpolista u Herceg Novom, njega su svi znali po tim klubovima gdje su postojali oni elektronski aparati za kockanje, a kasnije i elektronski rulet. Svi su ga znali kao dečaka koji dolazi i troši velike svote novca na kocki. On bi negde dobio neki novac, ali odmah trčao u sledeću kladionicu koja je imala te aparate kako bi igrao druge aparate na veće uloge i onda sve što bi zaradio on bi tako i izgubio. I to je za Dejana bio jedan veliki porok koga on nije mogao da se reši. Ja ne znam, taj porok je zaista kao epidemija uhvatio mladu populaciju, ne samo ovde u Srbiji nego u čitavom regionu. I ja se prosto pitam da li su roditelji više i moćni da utiču na svoju decu i na njihovo vaspitanje. Da li oni prate šta njihova deca rade? Dejan je u ovim godinama već bio punoletan, ali on je s ovim porokom sigurno krenuo znatno ranije. Jer kao što i sami znamo da u blizini svake osnovne škole ili srednje škole nalazi se bar po nekoliko tih kladionica. U ovom gradu pričalo se i u drugim gradovima
Kaže, najviše ima pekara i poslastičarnica. Sada više nema toliko ni pekara, ni poslastičarnica, ni ćevabdžinica kada se sve skupi zajedno, koliko ima kladionica i tih elektronskih kockarnica. I svaka kladionica ima i posebnu salu gde može da se kocka. I doduše tamo piše za osobe preko 18 godina, ali ubeđen sam da oni dozvoljavaju i maloletnicima da tamo igraju i da gube svoj novac. Ne znam šta reći, osim da je možda najbolja varijanta kao u Albaniji. Kod njih je donet zakon da se zatvore sve kladionice, tako da Albanija sada nema ni jednu kladionicu, a imala je najviše u Evropi po broju stanovnika. Ako su oni to mogli da iskorene, pretpostavljam da možemo i mi, ali to nekome nije u interesu, zato što možda neko od važnih političara ima recimo lanac tih kladionica ili možda ima deonice u istim. Ipak, ako su nam najvažnija deca, trebamo razmisliti i o tome, i o ovom albanskom modelu, odnosno o zatvaranju kladionica. Sada, da li su Dejanovi roditelji, pretpostavljam da jesu, vodili računa o svom sinu. Međutim, moguće u početku da oni to nisu primetili, zato što su bili jako ponosni na svog sina koji je obećavao u svetu sporta. Svi su bili ubeđeni da će on jednog dana otići za Beograd i da igra ili u Partizan ili u Crvenu zvezdu vaterpolo. Tako je ceo Herceg Novi govorio, jer taj momak je bio najbolji vaterpolista među juniorima u Herceg Novom. Možda roditelji su rekli onako, naše dete je sportista i on ne može da ima poroka. Sigurno su oni obraćali pažnju u smislu da li dete pije, da li možda koristi neke nedozvoljene supstance, ali im nije ni palo na pamet da se dete kocka. Zato moramo biti maksimalno angažovani i oprezni kada je odgoj dece u pitanju. Dejan ima i sestru. Ne znam da li je sestra znala da njen brat ide po tim kladionicama i igra elektronski rulet ili one elektronske aparate, poker aparate. Ne mogu da shvatim da roditelji nisu primetili da njihov sin nekada nešto krade iz kuće, jer kasnije, kako će se ispostaviti, on je krao vredne stvari kako bi vratio dugove, jer se zaduživao po tim istim kockarnicama. Nekada je igrao i na crtu, pa je onda, pošto ne može sada nešto da ukrade iz kuće, onda je on odlazio u neke druge gradove i krao je po marketima i po prodavnicama. Bar je to tako počelo da se priča. I umesto velikog i uspešnog sportiste, Dejan D. je postao veliki problem. Bio je već evidentiran u crnogorskoj policiji kao prestupnik koji je sklon krađama. I šta se desilo? Kada je jednom Dejan došao sa Dušankom kako bi ga upoznala sa roditeljima, verovali ili ne, Dušankin otac je zabranio Dejanu da više dolazi kod njih u kuću. I ono tada više nije dolazio. Sada, najverovatnije da je Dušankin otac insistirao da ona prekine i vezu sa Dejanom. I kamo sreće da je prekinula tu vezu. Ali najverovatnije majka ko majka možda je rekla svom suprugu, ma dobro, pusti dete, neka oni onako sada samo šetaju, još uvek su mladi. Kada bude završila srednju školu i onako planiramo da je upišemo na fakultet gore u Novom Sadu, otići će ona iz Herceg Novog, neće ona njega ni viđati. Možda preko leta samo kada bude dolazilo na one letnje raspuste. I otac je rekao, pa da, u pravu si, nije se nešto puno bunio i nije bio previše strog prema svojoj ćerki Dušanki, zato što je ona bila njegova miljenica. I bukvalno je čovek verovao, kada ode moja ćerka na studije gore u Srbiju, sigurno će ona zaboraviti i Herceg Novi, a i sve momke iz Novog. Naći će ona u Novom Sadu druge, lepše i bolje momke, koji nisu skloni kockanju. I sada, s obzirom da je Dejanu bilo zabranjeno da dolazi kod Dušankinih roditelja i kod nje u kuću, Dušanka je odlazila kod njegovih. Za to vreme dok su se oni zabavljali, dok je ona bila u srednjoj školi, i njegovi roditelji, za razliku od Dušankinih roditelja, bili su presrećni. Oni su Dušanku obožavali. Oni su se nadali da će njihov sin Dejan
sada zato što je našao ovako lepu devojku, da će zaboraviti potrebu da ide da kocka, da će ostaviti taj porok, da će se posvetiti opet sportu i da će jednog dana upisati DIF u Beogradu. Njegovi roditelji su maštali da njihov sin završi fakultet za nastavnika fizičke kulture. I kamo sreće da je to išlo tim tokom. Međutim, kada je Dejan završio srednju školu, on je rekao roditeljima da njega ne zanima studiranje, pogotovo ne odlazak iz Herceg Novog, valjda se tamo osjećao kao pravi baja, bilo mu je ono najsigurnije da je u svom mestu. Nije planirao odlazak ni za Podgoricu, a još manje za Beograd. I njegovi roditelji su bili razočarani i jedino što ih je tešilo to je bilo to što je Dejan imao devojku, zapravo Dušanku, koja je bila sinonim svoga imena. Bila je prava duša od deteta. Dejanovi roditelji su je baš onako zavoleli. I kada je Dušanka završila srednju školu, oni su se blago nadali da će se ona najverovatnije odmah i udati za njihovog Dejana, zato što je ta veza trajala skoro 4 godine i to je njen prvi momak bio. Imala je 15 godina kada je počela da se zabavlja sa Dejanom. Međutim, te 2014. godine, kada je Dušanka završila srednju školu, njeni roditelji su, naravno onako kako su i planirali, odveli Dušanku za Novi Sad. Tamo je bila i njihova starija ćerka koja je već u Novom Sadu počela svoj život, tamo se i udala i počela da živi. I Dušanka je upisala ekonomski fakultet u Novom Sadu 2014. godine. I u oktobru mesecu, kada je počela studentska godina, Dušanka prelazi za Novi Sad. Ona je u Novom Sadu iznajmila stan u kome je stanovala sa svojom cimerkom. I za vreme tih studija Dušanka nastavlja da se bavi sportom. Ona aktivno igra za svoj fakultet odbojku, a kasnije počinje da igra odbojku i za jedan lokalni klub iz Novog Sada. Dušanka je bila obožavana na svom fakultetu, zato što je pre svega bila sportista, visoka, prelepa devojka. Bila je odličan učenik, redovno je davala sve ispite i ona je fakultet završavala, ono što se kaže, po PS-u. Nema ni jedan kolokvijum, ni jedan ispit da Dušanka nije prijavila i da nije položila sa dobrom ocenom. Ona nije imala ni jednu ocenu manju od 8. Uglavnom su to bile 9 i 10. To je ekstra dobar student. Međutim, šta se dešava? Dušanka, za razliku od njene cimerke koja je našla momka u Novom Sadu, Dušanka, i pored toga što je jure momci na fakultetu, ona je i dalje zaljubljena u svog momka iz Herceg Novog. On joj stalno piše poruke, zove telefonom, pričaju non stop, sada sve češće i češće dolazi za Novi Sad i naravno spava u Dušankinom stanu. Sada, da li je Dušanka planirala i zajednički život sa Dejanom, to je samo ona znala, ali ono što je evidentno da se oni već godinama zabavljaju. Sigurno je bila do ušiju zaljubljena u njega, a i Dejan u nju. Jer da nije hteo da bude sa Dušankom, on bi našao neku drugu devojku dole u Herceg Novom, jer su ga jurile devojke. On je bio upadljivo lep momak. Šta se sada dešava? Dušanka svako svoje slobodno vreme koristi kako bi išla na primorje, ne zbog mora, nego zbog Dejana. Zabavljaju se. Ona je ubeđena da će on jednog dana da ostavi kockanje, koji je sve više i više bio Dejanov porok. I ja ne znam, sada tu mi nije malo jasna ni Dušanka, bez obzira što je ona bila prepametna devojka, u smislu fakulteta. Nije mi jasno kako je mogla da planira neki zajednički život sa čovekom koji je kockar. Ajde, razumem, ona u početku, ona se zaljubila, imala je svega 15 godina kada se zaljubila u njega. On je vaterpolista, poznati dasa u školi, bio je mangupčić, vragolan, sve to mogu da razumem. Ali posle toliko godina,
pokušavanja da ga odvikne od kocke, zašto mu nije postavila ultimatum, ili ja ili kockanje? Ona je tamo u Novom Sadu na fakultetu malte ne glavna zvezda što se tiče sporta. Visoka, lepa, igra odbojku, jure je momci, san je mnogim momcima, međutim ona ne. Kad je startuje neki momak, ona odmah stane onako malte ne u gard, odmah se ogradi kako ona ima dečka sa kojim planira da se veri. Da li je ona stvarno tako planirala ili je to samo govorila momcima, možda joj se niko nije dopadao od tih silnih momaka koji su bili i lepi i bogati i svašta nešto, možda je ona htela da nađe opet nekog tamo iz svog mesta pa da ode da živi dole, međutim nekoliko puta je ona pokušavala da raskine sa Dejanom i raskidali su vezu, nekoliko puta. Znači, iznervira se i kaže, neću više s tobom, postao si problematičan, eto sada mi je jedna drugarica dojavila da si učestvovao tamo i u nekoj krađi, da te je privodila policija, da si počeo da kradeš po marketima, da obijaš butike, ja ne želim da živim sa mangupima i raskinuli bi vezu, međutim ubrzo, kada bi ona otišla da obiđe roditelje u Herceg Novi, ona bi opet stupila u kontakt sa Dejanom, pomirili bi se i opet bi počelo zabavljanje. I eto, prođe mesec dana i Dejan ide za Novi Sad. I oni šetaju po Novom Sadu, idu tamo po kafićima i čak šta više, Dejan je rekao, znaš šta, mi možemo da napravimo neku priču, meni se sviđa Novi Sad, veliki je grad, prelep je, ima dosta naših, meni je lepše ovde da budemo mi u toku godine, a samo 1 ili 2 meseca u toku leta da provedemo dole u Novom, preko leta. I možda je on planirao da se preseli i on za Novi Sad, ko zna. Bilo kako bilo, Dušanka je završavala fakultet, davala je sve ispite, znači škola nije trpela, ona je uredno nosila indeks svojim roditeljima kako bi im pokazala svoje akademsko uspeće i roditelji su bili jako ponosni na Dušanku. Posebno otac. Otac je svima govorio, svaka čast tvoj deci, ali moja Dušanka što je dobar student, pa to je samo za poželeti takvo dete. I zaista, kada je i njen otac dolazio u obilazak i one druge ćerke i kada bi otišao na fakultet da proveri lično tamo kod profesora kakav je učenik njegova ćerka Dušanka, oni bi sve pričali ono najbolje o Dušanki, jer ona je zaista bila takva. Uspešni sportista, ne propušta ni jedan trening, ne propušta ni jedan kolokvijum, najbolji je student, najbolji sportista. Jer Dušanka je bila i kao devojka, i kao učenik, i kao dete za primjer. I trebala je da bude zapravo uzor svakoj devojci kako treba da živi jedna mlada devojka i kako da se ponaša. Međutim, nisu znali oni koji su poznavali šta je zapravo slaba Dušankina tačka. To je zapravo bio Dejan. Nikako nije mogla da se otarasi ovog mangupa. Taman ono raskinu vezu, opet se pomire i krene sve i ovo nanovo. I u tom rastavljanju, ponovnom mirenju, ona je nekako i završila fakultet sve u roku sa najboljim ocenama. To je bilo proleće 2019. godine. Ona je dobila i završni diplomski ispit, položila ga je, imala je preko 9, nešto ukupan skor, student za primjer i kao jedna od najboljih u generaciji, ona je naravno odmah predložena nekim uglednim firmama. Ti najbolji učenici iz generacije odmah se predlože firmama koje traže ekonomiste. Da li je to NIS, da li je to recimo neka uspešna banka ili neka državna ustanova. I Dušanka je preporučena da radi u gradskoj upravi Novog Sada. Bez obzira što je iz Crne Gore, oni su je preporučili tamo jer ona je najbolji student. I izrazila je želju da ostane i da živi u Novom Sadu, podnela je i zahtev za srpsko državljanstvo. Jer na kraju krajeva i 1/3 Srbije su zapravo ljudi iz Crne Gore. I osim toga, i njena rođena sestra sada živi u Novom Sadu, ona je Novi Sad doživljavala kao svoj grad.
Herceg Novi je dolazilo kao neko mesto, sada bez obzira što ga je ona volela najviše na svetu, ali sada je bio kao grad gde idem kada imam slobodno vreme ili neki duži vikend, onda idem da obiđem roditelje i naravno i njeni roditelji su se slagali sa tim. Posebno otac, jer otac je maštao da će Dušanka jednog dana da nađe i nekog dečka tamo gde radi. I on joj je to i govorio. Sada si završila fakultet, treba da nađeš nekog ko je završio fakultet, neki tvoj kolega sa posla, na kraju krajeva i ne mora da je završio fakultet. Neka je portir tamo u firmi gde radiš, neka je vozač, neka je bilo šta, ali neka bude neki momak koji radi, koji zarađuje i koji privređuje. I sa kim ti možeš da planiraš zajednički život. Sutra znači da imaš stan sa tim čovekom, da mu rodiš decu i da znaš da će taj čovek svoju platu doneti u kuću kako bi taj novac bio iskorišćen u svrhu boljitka porodice, a ne da razmišljaš da li je otišao tamo da se kocka u nekoj kockarnici i još treba da plaćaš sutra neke zelenaške dugove tog svog budućeg muža kockara. I otac ju je lepo savjetovao. I Dušanka je donela odluku tog leta kada je bila u Herceg Novom 2019. godine da raskine vezu sa Dejanom. I to mu je i saopštila. Rekla je: Dejane, ja prema tebi više ne osjećam nikakve emocije, želim da ovu vezu raskinemo, pre svega nemamo isti način razmišljanja, ti i dalje voliš da se kockaš, ja sa takvim čovekom ne mogu da planiram zajednički život, završila sam fakultet, moram sada da se posvetim poslu, kako bi tamo položila i državni ispit u firmi gde radim i kako bi dobila stalno radno mesto. Ja nemam nameru da se vraćam za Herceg Novi, prema tome najbolje je da se prijateljski raziđemo i da svako ide svojim putem kako mu je suđeno. I lepo je ona to njemu rekla. Međutim, Dejan to nije prihvatio, rekao je to ne dolazi u obzir, mi smo 9 godina zajedno, ja sam počeo sa tobom da se zabavljam od svoje 19. godine, sada imam 28, ja sam propustio 10-ak bogatih udavača, čak i nekoliko Ruskinja, nisam hteo da se oženim njima zato što sam voleo tebe. Nisam oženio ženu koja je iz Rusije, koja je multimilioner, koja je kupila ovde pola naše rivijere. I ti sada jednostavno meni tako kažeš doviđenja. To ne dolazi u obzir. I naravno, kada ga je Dušanka saslušala, ona mu je rekla: dobro, Dejane, ako je stvarno takva situacija da možeš da pronađeš neku Ruskinju milionerku, onda je oženi slobodno, ali ne bih volela da sam u njenoj koži, jer sam sigurna da ćeš brzo sav njen novac potrošiti na elektronskom ruletu i na drugim poker aparatima. I to je Dejana jako iznerviralo, tu su se posvađali i Dušanka je njemu rekla: sada je stvarno kraj, zbogom, okrenula se i otišla. I Dejan je posle ovog razgovora bio u šoku, jer on nije mogao ni da sanja da će njega Dušanka da ostavi. A to je ono u čemu mnogi muškarci greše. Ne prihvataju da mogu biti ostavljeni i ne žele da se pomire sa situacijom da neko može da kaže: eto, ne želim više sa tobom da živim. Da li se taj mladi čovek pitao šta je sve zapravo njegova devojka njemu opraštala za sve to vreme dok su se oni zabavljali? Za svih tih 9 godina njihovog zajedničkog zabavljanja. Šta je ona sve trpela zbog njega? Možda mu je čak davala i svoj džeparac studentski, kako bi on vraćao neke kockarske dugove. To me ne bi iznenadilo. Čime je jedan mladi kockar mogao da obavezuje jednu mladu devojku koja je upravo diplomirala ekonomiju i koja je počela da radi u uglednoj državnoj firmi? Ne znam šta je on njoj mogao da ponudi kao neko jemstvo za jedan sigurni život. Jer ona za ovih 9 godina, ona je njega provalila apsolutno sve. I za tih 9 godina ona je sazrela. Ona je sada počela da radi u gradskoj upravi grada Novog Sada. To je veliki grad. Sigurno tamo ima puno i devojaka i momaka koji rade. I ona je videla te parove koji se zabavljaju, kako su oni zapravo skladni.
I kako to najbolje funkcioniše kada su u istom rangu. I šta će sada jednoj ženi koja se bavi ekonomijom, koja će sutra možda biti, recimo, glavni ekonomista grada Novog Sada, šta će njoj muž kockar? Samo da ga se stidi ili možda da dođe u iskušenje da ukrade novac iz državne kase kako bi platila mužu kockarske dugove i da zaglavi zatvor. Zar je on prilika o kojoj ona treba da razmišlja, to će biti otac moje dece? Jer kockar, to sam bezbroj puta rekao, poverljiv je isto onoliko što se novca tiče koliko i narkom. Ako neko smatra da je za njegovu ćerku dobra prilika narkoman, koji je na heroinu, onda isto toliko je dobar i kockar. To je generalno tako. Ja apsolutno razumem ovu devojku, a razumem i sreću njenog oca, koji je bio presrećan kada mu je Dušanka saopštila: tata, ja sam generalno sa Dejanom raščistila sve, vraćam se za Novi Sad i tamo ću u Novom Sadu pokušati da pronađem neku srodnu dušu, neću srljati odmah u novu vezu, ali ako mi se bude dopao neko od kolega ili neki mladić koji je normalan, počet ću vezu sa njim. I dobila je blagoslov od svoga oca. Rekao je: Dušanka, sine, ovo me je više obradovalo nego tvoja fakultetska diploma. Eto koliko je otac bio srećan čovek zbog raskida ove veze. Ali Dejan nije bio srećan. I mislim da se kod njega razvila zapravo njegova prava priroda, a to je ta posesivna ljubomora. On je počeo da sumnja da je ona najverovatnije pronašla nekog dečka u Novom Sadu i da ga je zato ostavila, a ne zato što je on kockar. Nego on je počeo da razmišlja onako: aha, ona trenira tamo, igra odbojku, možda je našla nekog lepog trenera, ili ovamo sada je počela da radi u gradskoj upravi, možda je našla nekog dasu tamo koji radi, i to je sigurno takva priča. I on sigurno živi u deluziji kao i svi kockari, da on zapravo i nije pravi kockar, nego da on u te kockarnice i kladionice odlazi radi hobija, a on i ne zna da je Svetska zdravstvena organizacija kocku označila kao neizlečivu bolest zavisnosti. Kao i većina slabih muškaraca, Dejan nije mogao da shvati da je njega Dušanka ostavila. On je sve nekako računao: ma ne, ona će se meni vratiti, ona će meni i ovog puta oprostiti i sve će to biti kako treba. Međutim, kako je prolazilo vreme, Dejan je počeo da smišlja plan kako da se Dušanki osveti. Ali je nekako gajio nadu, doći će ona za Novu godinu, ovde će provesti te novogodišnje praznike, ja ću prići njoj, pomirit ćemo se, zajedno ćemo dočekati Novu godinu i sve će to biti okej. Međutim, tog decembra, negde kada su zadnji put se čuli telefonom, kada je on zvao, mislim da je bio 21. decembar, njemu je Dušanka rekla da ona ne planira da Novu godinu čeka u Herceg Novom, već u Novom Sadu. I da nema nameru da se pomiri sa njim. E sada, kada mu je ona to rekla, najverovatnije da je Dejan bio ubeđen da je Dušanka zaista pronašla neku novu simpatiju i neku drugu veliku ljubav i da ona ostaje u Novom Sadu kako bi čekala Novu godinu uz tamburaše sa novom simpatijom, odnosno sa novim partnerom. I šta sada on smišlja? On dolazi na ideju da pred Novu godinu ode za Novi Sad kako bi se našao sa svojom bivšom devojkom Dušankom, kako bi je ubedio da se pomire i da zajedno odu na doček Nove godine u Herceg Novom. I kreće za Novi Sad 23. decembra kolima. Međutim, nije mi jasan jedan njegov postupak. Zašto je iz kuhinje svoga stana poneo mesarski nož? Apsolutno mi to nije jasno, a po pričanju nekih njegovih poznanika iz Herceg Novog, koji su kasnije Dušankinoj mami pričali neke postupke Dejanove, on se danima raspitivao po Herceg Novom gdje bi mogao da kupi neki pištolj. Znači, ovaj momak je planirao neko zlo. I on je sa umišljajem krenuo za Novi Sad da, ako ne
ostvari svoju nameru, odnosno ako ne ubedi svoju bivšu devojku Dušanku da mu se ona vrati, da uradi neko zlo. Sada, on je 23. prešao granicu, došao je u Novi Sad i u svojoj jakni, u unutrašnjem džepu, umesto novčanika, nosi nož. Ni manje ni više nego 32 cm u dužini. Šta će mu? I onda po dolasku u Novi Sad odlazi nekih 500 metara od Dušankinog stana i nalazi jedan hostel koji je imao i svoj parking. Tu je parkirao svoj automobil, uzima sobu u hostelu i bez javljanja Dušanki da je stigao, on počinje svoje aktivnosti zbog kojih je i došao. A prva od aktivnosti je bila, kako je kasnije istraga otkrila, to je da je on Dušanku pratio. Najverovatnije ju je pratio do posla i posmatrao je Dušanku kada izlazi s posla, da li ona ide sa nekim. I pošto je utvrdio da ona zapravo ne šeta ni sa kim, onda je on počeo da razmišlja možda ona ima nekog drugog u gradu. Pa je onda čekao ispred njenog stana. On je bio stalno nešto u nekom šteku i kada bi Dušanka izašla, on bi je pratio. I jednog jutra, momak od Dušankine cimerke primetio je Dejana kako se šunja oko zgrade kao Batman. I on se baš onako uplašio za Dušanku. I vratio se u stan i rekao je svojoj curi da oni moraju da upozore Dušanku da je Dejan tu u Novom Sadu, da je došao i nije se javio i sigurno da sprema neko zlo. Jer je dečko od Dušankine cimerke znao da je ona raskinula sa Dejanom. I kada je to čula Dušankina cimerka, ona je odmah otišla u sobu kod Dušanke i rekla je: Dejan je tu i ko zna kada je u stvari i došao. Evo, moj dečko ga je video dole u dvorištu kako se on šunja i najverovatnije čeka tebe. Kako bi te pratio ili, ne daj Bože, da ti uradi neko zlo. I šta su oni sada uradili? Nisu dozvolili Dušanki da ode sama na posao, nego su je otpratili do posla. Sada, ovde Dušanka je napravila samo jednu grešku. Kada je čula da je Dejan tu i da je tog jutra, 25. decembra, bio u dvorištu njene zgrade, ona je to trebala da prijavi policiji. Jer morala je da shvati da tu nešto nije u redu. Zašto je on došao i zašto se vrzmo oko njenog stana, a nije se javio? Znači da nešto planira, neku osvetu ili neki zločin. A šta je tog dana Dejan zapravo uradio? Pošto je video da su Dušanku otpratili na posao, on je otišao po gradu, najverovatnije šetajući po Novom Sadu, odlučio je da popije negde piće i da odigra neki tiket u kladionici. Zapravo, on je sigurno znao, odšmekao je kladionicu jer on je dolazio i ranije, ko zna koliko puta za Novi Sad. Ušao je tamo kod one devojke koja prima uplate, znači iskoristio je taj moment kada je ona izlazila i ulazila u svoju kabinu, ušao je za njom, izvadio je nož, stavio je pod grlo i oteo je pazar, negde oko 300.000 dinara. I onda je onako pobegao, stavio je bio neku kapuljaču, neke naočare kako ga ne bi kamere dobro snimile. To je bilo 25. decembra. Sutra dan, šta radi Dejan? On je sačekao Dušanku, kada je izlazila sa posla, prišao joj je i počeo je da je ubeđuje da zajedno odu na piće. I izvadio je iz džepa i onako bunt love, pokazao, evo vidiš, ja ne kockam više, imam novac, ajdemo na piće, idemo da večeramo, ajde da se dogovorimo gde ćemo da čekamo zajedno Novu godinu i svašta nešto je predlagao. Barem je to njegova priča koju je on kasnije pričao na sudu. Međutim, Dušanka mu je rekla da ona nema nameru uopšte da bilo šta ima s njim, da je ne interesuje i po Dejanovoj priči ona je uzela svoj telefon i onda je nekom telefonirala. I rekla je: Dejan je sa mnom i ako nastavi da me uznemirava, prijavit ću ga policiji. Sada, ja ne znam koga je Dušanka zvala, pretpostavljam po toj Dejanovoj priči da je ona tako razgovarala, pretpostavljam da je zvala svoju cimerku, ali nisam siguran.
i ne znam ni šta je odgovorila ta osoba, ali posle tog razgovora, kada je Dušanka prekinula, ona se okrenula prema Dejanu i rekla je: Dejane, ja ne želim sa tobom više ništa da imam u životu i molim te, ostavi me ili ću zvati policiju. E sada, znajući da je već napravio razbojništvo u kladionici, Dejan je ostavio Dušanku. Okrenuo se i krenuo je u suprotnom smeru, međutim, čim je ona napravila 10 koraka i ušla u jednu piljarnicu, on je sačekao i nastavio posle toga da je prati. Kada je Dušanka ispazarila tamo šta je kupila, izašla je iz prodavnice i nije više ni obraćala pažnju da je zapravo Dejan prati. To je bilo negde oko 16 časova, kada počinje već da pada prvi mrak u to vreme. Ona žuri ka svom stanu i kada je ušla u haustor koji vodi u dvorište njene zgrade, ona je primetila da neko trči za njom. Kada se okrenula, to je bio Dejan. I onda je on pokušao da zagrli Dušanku, međutim ona ga je odgurnula, rekla mu je da se gubi i uzela je telefon, najverovatnije sa namerom da pozove policiju. On je pokušao da joj otme taj telefon i ona je telefon ispustila. A kada je ispustila telefon, ona je htjela da se sagne da ga uzme i šta se dešava? Dejan je pesnicom udara u glavu i onda nekoliko puta po licu. I kada je ona ustala da mu uzvrati, jer i ona je sportista, jaka je, mada je bila već ošamućena, ispustila je onaj ceger sa voćem koji se prosuo. Dejan, zamislite, vadi onaj nož koji ima sečivo 20 cm i pokušava da ubode nesrećnu devojku koja počinje da vrišti i da se brani. Tako je dobila nekoliko rana po rukama, to su takozvane odbrambene rane, i Dejan je bio jako uporan. Jednom ju je ubao pravo u srce, a drugim ubodom ju je ubao u vrat. I nesrećna devojka pada pored onog cegera koji je prethodno ispustila. I šta sada radi ovaj mladić? On uzima onaj svoj nož, briše taj nož o njen kaput, vraća nož unutra u unutrašnji džep i trči u pravcu hostela koji je 500 metara od ovog haustora gde je uradio ovo strašno zlodelo. Naravno, neko je čuo taj vrisak, izašao je vani i video je nesrećnu devojku kako leži sva krvava pored onog voća koje je bilo prosuto. Odmah je pozvao policiju i hitnu pomoć koja je došla na samo lice mesta. Krenuli su odmah da rade uviđaj. Najverovatnije se tu neko pojavio koji je dao informaciju da možda sumnja, znači ja ne znam, pretpostavljam da je možda neko dao informaciju da je napadač izgledao tako i policija je povezala da se to najverovatnije radi o mladiću koji je bio zapravo prethodni Dušankin momak. I saznali su da je otrčao u pravcu hostela i pretpostavili su da je on tamo. Otišli su do samog hostela, to se dešava sat i po vremena posle toga, to je negde oko 5:30 i na njihovo opšte iznenađenje videli su Dejana kako izlazi iz hostela sa svojim koferom koji je bio doneo. Izlazi i odlazi pravo do svog automobila i kada je hteo da stavi kofer u gepek, policija je pritrčala, savladali su ga i vezali. Na opšte iznenađenje inspektora i dalje je u unutrašnjem džepu svoje jakne imao onaj nož, koji je zapravo bio dokazni materijal da je on izvršio ovo krivično delo ubistva. A s obzirom da su imali i prijavu da je neko prethodnog dana, znači 25. decembra, opljačkao kladionicu nožem i da je po opisu izgledao kao ovaj mladić, odmah su sastavili 1 i 1 i bili su sigurni da imaju sada i pljačkaša kladionice, što se na kraju ispostavilo tačnim. Odredili su mu policijsko zadržavanje od 48 sati i prilikom tog boravka u policiji Dejan se branio ćutanjem, nije davao nikakve izjave,
a i kasnije kada mu je tužilaštvo odredilo istražni zatvor do 30 dana, Dejan se u početku branio ćutanjem da bi u toku, kako je odmicalo vreme, ispričao sve kako se desilo i naveo je razlog zašto je ubio svoju bivšu devojku. Ono što je naveo kao razlog, to je zapravo bila patološka ljubomora. Nije mogao da prihvati da ga je ona ostavila. Naravno, možete da zamislite kakav su šok doživeli njeni roditelji i njena sestra. To je bio ogroman gubitak za ovu porodicu, od koga se oni nikada nisu oporavili. Njen otac je posebno bio potresen, jedva je preživeo njenu sahranu, a kasnije ovaj čovjek je naglo počeo da kopni i on je od tuge posle godinu dana i umro. Bukvalno, kako kaže Dušankina majka, njen suprug je umro od tuge za svojom ćerkom. I kako je rekla, najverovatnije je sada najsrećniji, pošto ju je pronašao sigurno na onom svetu. I ne znam šta još reći, osim da je ubici ove predivne devojke, koja je bila zaista dobra kao duša, počelo suđenje. Njemu je suđeno u Novom Sadu, suđenje je trajalo 2 godine i 2021. godine njemu je izrečena kazna koja je glasila doživotni zatvor. To je najstroža kazna koja se može izreći u Republici Srbiji i bila je druga izrečena doživotna kazna posle ponovnog usvajanja u Srbiji, kao najstroža vremenska kazna. Naravno, na suđenju prilikom izricanja ove presude bila je i njena majka kao i rođena sestra, bile su i neke njene mnogobrojne kolege koje su je volele, bila je i njena cimerka, bili su tu i svedoci koji su pričali o Dejanu i o Dušanki i iznosili su okolnosti njihove turbulentne veze. Tokom trajanja ovog dvogodišnjeg suđenja Dejan nijednim gestom nije pokazao kajanje. Mada je on tokom suđenja rekao da mu je jako žao što je to uradio i da je to spoznao u pritvoru. Međutim, to kod sudije nije ostavilo neki utisak kajanja, nego su to doživeli kao da je to izjavio kako bi dobio što manju kaznu. Međutim, tužilaštvo je reklo da svaka kazna koja bi bila manja od 20 godina za ovo zlodelo, kako su rekli, ne bi bila adekvatna i ne bi bila uticajna na druge eventualne počinioce ovakvih krivičnih dela. Rekli su da jedino što prihvataju to je 40 godina ili doživotna kazna zatvora. I sud je procenio da je ovaj mladić sa umišljajem izvršio ovo krivično delo zato što je od kuće iz Crne Gore poneo nož sa umišljajem kako bi ubio ovu nesrećnu devojku. I znači suđeno mu je za teško ubistvo, tako je i presuđen. Druga kazna koja je izrečena na doživotnu kaznu zatvora i naravno odbrana ovog mladića je bila protiv toga, uložili su žalbu apelaciji, međutim apelacija je potvrdila doživotnu kaznu, međutim ono što je apelacija prihvatila to je da je moguća ekstradikcija za Crnu Goru ako Crna Gora potvrdi doživotnu kaznu. Znači, takva je procedura da kada neko traži prelazak da služi ostatak zatvorske kazne u svoju zemlju, ta zemlja mora da ima iste zakone i da presuda bude adekvatna onoj koja je izrečena u zemlji gdje je počinjeno krivično delo. I kada je stigla presuda iz Crne Gore da je Dejan osuđen u Crnoj Gori, znači u Podgorici, na doživotnu kaznu zatvora, apelacija je odobrila da on pređe za Crnu Goru. Prvo je bio u KPZ Mitrovica, a posle je prebačen u kaznenu jedinicu Nova Skela, gde je čekao ekstradikciju. Sada se on nalazi u KPZ-u Spuž, gde izdržava svoju zatvorsku kaznu za ono što je uradio. Doživotna kazna zatvora trebalo bi da bude opomena svim onim ljudima koji planiraju da urade ovako nešto ili koji samo razmišljaju da urade ovako nešto, jer ovo je klasičan slučaj femicida i mi smo ovu devojku
morali da spomenemo, jer ona ne sme biti zaboravljena, jer ona je zaista bila jedna duša od osobe i njena žrtva treba da služi kao opomena svim devojkama da isključivo vode računa sa kakvim se osobama zabavljaju. Jer na kraju ta ljubav može da ih košta života. Jer onaj ko je navikao da se kocka u životu, za njega je i tuđi život samo jedna partija pokera, odnosno kocka. I sve mu je jedno da li će ga izgubiti ili ne. U ovom slučaju, apsolutno je bilo jasno da je ovaj mladić planirao izvršenje ovog strašnog krivičnog dela zato što je došao nenajavljen i pratio je svoju bivšu devojku. I primećen je od strane njenih cimera. I ovde je Dušanka napravila najveću grešku što isti slučaj odmah nije prijavila policiji. Jer da je to uradila, njega bi policija privela na informativni razgovor, pošto je strani državljanin, sigurno bi uradila i pretres njegovih stvari, pronašli bi i nož, a i novac koji je opljačkao u kladionici. I on bi sada bio u zatvoru zbog pljačke kladionice, a Dušanka bi bila, hvala Bogu, živa. Nažalost, to se nije desilo. Zato, drage devojke, ako primetite da vas bivši dečko prati, obavezno to praćenje prijavite policiji. Ovo je klasičan slučaj femicida i zločina nad ženama. Ja o ovom slučaju nemam više ništa da kažem, osim da vas pozdravljam do sledeće čudne priče. Stop nasilju nad ženama!